Evo nas na promociji vaše nove zbirke pesama, je li tako? Tako je. Miholjsko leto, interesantan naziv. Recite nam šta ste ovoga puta predstavili svojim čitaocima? Pa, ja sam već to nekoliko puta rekao, ja pokušavam da im predstavim život. Ono što je, da im pokažem kako sam ja živeo, kako su neki drugi živeli, i kako bi možda trebalo da se živi. To je moja poruka. Cela ta zbirka pesama je u stvari poruka o dobroti, o ljubavi, o sreći, o želji da bude bolje nego što je do sada. Da li to znači da vi vašim čitaocima poručujete da treba život da im bude kao Miholjsko leto? Pa, jeste u septembru mesecu, pored i u oktobru mesecu, posle kiša septembarskih, dođe toplo leto. Znači, treba verovati da uvek će doći neki lepi dani, sunčani dani, sa mnogo sunca i sa mnogo radosti. To je u stvari na neki način i poruka ove knjige. Otkud inspiracija za, baš za ovu zbirku i baš za ovakav vid pesama? Da li je to vaše iskustvo ili ste ipak pronašli inspiraciju u drugim stvarima? Pa znate šta, ja, da tako kažem, već dugo živim i naravno da sam sticao ta znanja i zapažanja kroz ceo svoj život i upravo je to. Tako je i nastala zbirka, zahvaljujući mom posmatranju života i ono što me on, nekada me život voleo, nekad me mazio, nekad me nije pazio. Svakako, hvala vam puno i puno uspeha večeras na promociji. Hvala lepo.